Peđo, između poena svaki put čuši po malo. Čuši i malo napravi pauzu. Između svakog poena. Neće ti zameriti protivnik. Opet čuši sad. Čuči i udahni vazduh. Udahni kad se sebi ispuštiš. Udahni kad se sebi ispuštiš. Malo pazi. Niče. Malo više stani u sredinu stola pošto za forke ti traži malo više kretanja. Se ne bi baš mora mnogo pređeš. Pomeri se više prema sredine stola. Tako, gledaj da ti sedi sad nešto menjaš malo. Neku prazu, neku pustiš prazu, možda budu spremno da će napadnu korkim prazu. Ubrzi se, Viktor, spor si je kao puš. Rezenu i seriju skraćujem. Skraćujem seriju. Thank you.
Da, da. Možeš malo. Malo ako možeš pridodati ga sa pozadnje svoje sentnice, kupiš čaj do. Stop, znaš. Stani u dobar stav, znaš, makar se malo nagli, znaš, da budeš, makar u stopu da ga štopneš levo, desno, da ga tu, da ga nateraš na grešku, znaš, pošto već ne možeš da napraviš neki napad, silovi. Znači, gledaj inteligenciju nekom, ako možeš da ga levo, desno preštopaš, da mu daš kraće, da mu daš duže, da on greši, znaš, da ga štopneš, da, baš kad padne neka dobra, da ga skontri, da ga